I pozdrav svima, ja sam Mladen sa kanala Blue Flake, ovo je druga epizoda Neše show, to jest veče uz Nešu. Nadam se da vam se prva epizoda svidela i evo je odmah druga i ajmo da pogledamo. Dobar dan, dobrodošli, kako ste? Jeste dobro, dragi gosti? Ima i nastavak na to, znate kako ide nastavak? Znate, ne? Dragi gosti, radosti i tako dalje, dobro. Nebitno, evo nas kod ekstremnih sportova, jer neko se bavi nekim ekstremnim sportom ovde, radi 6 meseci, ne dobija platu. Znaš, i to je ekstremni sport, znaš. Survivor. Znaš, radi 6 meseci, razumeš, ne dobijam pare, to je Survivor. Ja sam bio ragbista, bio sam u juniorskoj reprezentaciji stare Jugoslavije. Vidi se po meni da sam baš bio ragbista, bio sam onako brz, ali, znaš, svaka utakmica je za mene bilo pitanje života ili smrti. Znaš, majka me oplakivala svaki dan kad sam dolazio s utakmice, znaš, kao, nemoj sin, znaš, navuče ono, Nenade, sine, jedini, vragovane moj, nemoj, idi na plivanje, sine, idi, znaš, pocepan arkada, zubi, dva pišeš, 28 pamtiš, razum, znaš, katastrofa, uništen čovjek, znaš, nekad mi se činilo da sam ja lopta je, znaš, lopta je, znaš, jajasta, znaš, i kao kad nemamo loptu, onda kao ajmo Nešu da bacakamo, razume, da, fino mi je bilo na ragbiju, baš sam bio ekstra, razumem, zaleti se na mene masa puta ubrzanje, pregazi me, razumeš, i onda se susretne s krticom 2 metra ispod zemlje, znaš, kao tač. A evo moj drugar se bavi ekstremnim, moj drugar se... Možete da zamislite krticu kad me vidi, znaš ko, sa onim zubima, otkud ti, pa evo, to. Saranili me pre vremena, bre. Ja, majko. Otkud ti, pa ja tu živim, nebitno, malo sam odluto sad. Moj drugar je u fazonu, on voli da ode 4000 metara u visinu, znaš, i voli da skače s bandžije, razumeš. Znaš, ja sam sebe, nisam mogao da pronađem sebe u te dve opcije, ali sam se stavio na to njegovo mesto i bio sam u fazonu, treba mi 4000 metara se popnem gore, pa onda još toliko se spustim dole. Znaš, ako ne završam instruktora, razumeš, znaš, nekako, znaš, ajde ovo, mislim, ja se plašim aviona, to sam da spomenuo, znaš, ali ovo da idem avionom pa da skačem, da se popnem gore pa još dole, znaš, ne mogu, znaš. A bungee mi onako, razumeš, dam 30 evra da se znaš. Znaš, prvo letim ja pa za mnom ide. Tako da. Neki dao ga je, kaj, bre. Platiš 30 evra da se u letu. Da sereš u letu. Znaš, nekako to ne ide, znaš. Skapirao sam, razumeš, da mi je pametnije da ostanem na zemlji, da se bavim stand-up komedijom, da o stand-up komediji za mnogo veće pare, znaš, na zemlji, tako da... Šta već kraj je, to nemoguće. Ljudi, ovo je mnogo kratka epizoda bila, jebi ga, tako je. Ništa, ako vam se svidio klip, lajkujte, pa se vidimo u nekom narednom klipu.